U ovoj sobi ostaće neko nalik na nas. Da bismo sutradan bili samo onaj koji je već toliko puta sedeo u ovoj istoj sobi pre nas. Da bismo sutradan bili samo onaj koji je na svojim kolenima prepoznao ožiljke onih koji su klečali pre njega. Da bismo sutradan bili samo onaj koji je dodirnuo zid i osetio na njemu ruke onih koji su ga dodirnuli pre njega. I bili i klečali i dodirnuli pre njega. Da bismo sutradan rekli reči koje smo čuli iz usta onih koji su ih rekli pre nas. Pre nas, koliko puta pre svih nas. I rekli, i klečali, i dodirnuli. Rukama koje nisu naše, a naše su. Kolenima koje nisu naša, a naša su. Velikim jezikom koji nije naš, ali čiji ukus uporno osjećamo u svojim ustima. Jer ćemo sutradan opet biti u ovoj istoj sobi i misliti na onoga koji je iz nje otišao pre nas.